Dobrodošli nazad, gledate emisiju Danas. Iako se situacija poboljšava, plaši me doček nove godine i pojava omikron varijante virusa, zato će struka tražiti da COVID propusnice važe 24 sata. To je kazao epidemiolog i član kriznog štaba, dr. Predrag Kon. On je za Tanju kazao da je u Srbiji trenutno situacija bolja i da ga raduje opadanje brojeva, ali da sa druge strane postoji strepnja zbog dočeka nove godine, a i velikog broja slava. Kao epidemiolog govorim normalno, razumejući ljude koji će biti jako ljuti zbog toga, ja bi najviše volao da se nova godina ne dočekuje, uopšte da svi dočekuju u stanovima, na taj način bi potpuno sprečili mogućnost nekog eksplozivnog širenja koje apsolutno postaje moguće zbog promene tog soja, to jest pojave te varijante omikron, koje će sasvim sigurno dotle ući u zemlju, a tokom novogodišnjeg tog slavlja postoji velika mogućnost da se odjednom proširi posle ove dočeka nove godine. No, jasno mi je da to polako, ali sigurno postaje nerealno i bez obzira na to što ću ovo što sam vam sada rekao tako ponoviti i tamo gde treba, a to je na konsultacijama i u kriznom štabu, ono što je minimum je da u ovom trenutku važe 24-časovne COVID propusnice koje bi praktično obezbedili da se okupljaju ljudi, bar oni koji su vakcinisani, preležali ili su testirani. Ajde, vidjet ćemo kako će to sve da izgleda. U nastavku pričamo o Prokuplju, šta se radilo, koliko se gradilo u ovoj 2021. godini, koji su planovi za narednu 2022. O svemu tome pričamo sa gradonačelnikom Prokuplja, Milanom Aranđelovićem. Milane, dobar dan, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našo. Već je večer, da, ja nemam pojma, dan je bio kada sam ušla u studio, znači već je pao mrak. Sad zajedno smo odslušali doktora Predraga Kona, pa ajde da vas pitam odmah to na samom početku, kakva je trenutno epidemijska situacija u Prokuplju? Pa, epidemijska situacija u Prokuplju u ovom trenutku prilično je stabilna. Imamo oko 100 do 120 testiranih dnevno, javljaju se ljudi sa respiratornim infekcijama u COVID ambulantama. Rade se testiranje, međutim, ono što je značajna stvar, to je da retki su dani kada broj zaraženih prelazi, odnosno bude dvocifren broj, uglavnom je to jednocifren broj sad u ovom trenutku, tako da svih ovih dana smo ispod 10 zaraženih na dnevnom nivou, što je jako značajna stvar i slobodno možemo da kažemo da je epidemijska situacija prilično stabilna u ovom trenutku. To je dobra vest. To je odlična vest. Grad Prokuplje to vodi kako treba, funkcionišemo kako treba, nemamo veliki broj zaraženih, tako da za sada se držimo stabilno. Vidim da se i u čitavoj Srbiji situacija polako stabilizuje, a osim određenih žarišta sve to funkcioniše za sada kako treba i iskreno se nadam da smo već na kraju i zalasku ovog talasa, vidit ćemo šta će biti sa novim sojem omikronom koji se pojavljuje, ali za sada smo prilično stabilni što se te epidemijske situacije tiče. Kako je, znam da vaš krizni štab ili grad Prokuplje je prilično stroge mere imao protiv epidemijske, čini mi se strože nego oni koji su na nivou države, pričali smo o tome, čini mi se, letos, kada se tiče ugostiteljskih objekata i kontrole rada ugostiteljskih objekata, kako je trenutno situacija, komunalna inspekcija radi svoj posao, jer su na terenu? Komunalna inspekcija na terenu, bukvalno non stop rade ljudi svoj posao. Ono što je važno reći to je da od situacije do situacije, od lokalne samouprave do lokalne samouprave, talasa do talasa, situacija je uvek različita. Znate, u pojedinim lokalnim samoupravama nekad u nekom trenutku imate povećan broj zaraženih, tako isto i u Prokuplju. Pojave se u određenim talasima momenti kada nama raste broj zaraženih, naravno, da bi sve to sprečili, tako je, mi nekada, što se kaže, krenemo i malo ranije sa uvođenjem određenih mera, tako da, bez obzira na sve to, stanovništvo to mora da razume, da u određenim situacijama kada su veliki pritisci na COVID ambulante, doma zdravlja i bolnice, i kada u jednom trenutku imamo veliki broj zaraženih,
nekad i veliki broj na bolničkom lečenju, tako da su i kapaciteti bolnica ograničeni u određenim fazama. Normalno je da nedelju, dve nedelje ili mnogo pre toga mi već krenemo sa ozbiljnim merama i zaista budemo rigorozni. Naravno, tu ima prostora i za popuštanje mera i za malo laganiju situaciju u onim trenucima kada dođemo ovako na nizak broj zaraženih. To su neki trenuci kada ljudima valja malo popustiti, naravno sve u okviru mera kriznog štaba, ali dese se i trenuci kada se poveća broj zaraženih i kada situacija bude zaista rizična i zaista alarmantna. U takvim situacijama prag tolerancije je bukvalno nulti, inspekcije su non-stop na terenu, prilično su rigorozni, ali mogu da vam kažem da ljudi već poštuju mere, to nije neki veliki problem i COVID propusnice se poštuju. Od 8 sati vi jedan dobar deo kafića imate i kafana koji ne rade. Oni koji rade uglavnom poštuju to i uglavnom inspekcija kad god uđe u takve objekte zatekne goste i zaposlene u objektu, sve koji imaju COVID propusnice, tako da zaista do sada nismo nastupali sa nekim represivnijim merama upravo iz razloga zato što ljudi to poštuju i iskreno da vam kažem, ja sam prilično iznenađen koliko se to do krajnosti poštuje i vodi se računa o svemu to. Sad hoćete mi kažete, Milune, da niko nije kažnjen, jer da nije bilo potrebe da ste iko kažnjava? Nije, bilo je nekoliko opomena, ali bez kažnjavanja. Iskreno da vam kažem, od prvog dana ja sam pratio situaciju oko same komunalne inspekcije, dobio informaciju da je bilo nekoliko pokušaja da se ne usvoje COVID mera, odnosno se ne postupa po COVID merama. Dešavalo se da inspekcija dođe u 8 sati i 5 ili 8 sati i 10 minuta i da eventualno na izlasku zatekne goste koji nemaju COVID propusnice, ali mogu da vam kažem da je to trajalo dan, dva ili tri. Mislim, uvek je to tako sa ljudima, uvek oni pokušavaju da vide koliki je prag tolerancije inspekcije. Međutim, kad shvate da su inspekcije ozbiljne i da rade svoj posao na ozbiljan način, oni posle dva ili tri dana već se pridržavaju mera i nema probleme. Iskreno da vam kažem, ja zaista nisam čuo od inspekcije koja mi bukvalno svakodnevno daje izveštaj da je bilo bilo kakvih problema u prethodnih mesec dana. Dobro. I evo, kad smo kod zdravstva, nekako videli smo sada tokom ove epidemije koliko je važno da su nam opremljeni zdravstveni centri i da imamo dovoljan broj i lekara i kapaciteta da se zbrine svako kome je pomoć potrebna. Vaš zdravstveni centar se rekonstruiše, dokle se stiglo, kada očekujete da se to završi, koliko će to pomoći zapravo? On bi trebalo da ka njemu da gravitiraju svi stanovnici, ili tako, tog dela Srbije? Tako je. Ovaj zdravstveni centar je najveći projekat koji grad Prokuplje ima u istoriji, to slobodno mogu da kažem, znači jedan od najozbiljnijih objekata i najveće ulaganje države u ovom trenutku grad Prokuplje. Naš zdravstveni centar je već, rekli smo već u nekoj od prethodnih emisija, nakon završene faze trebao da uđe u drugu fazu. Napokon možemo da kažemo da smo već jednim korakom u drugoj fazi. Raspisan je tender, raspisana je javna nabavka na 5 milijardi 890 miliona za izgradnju i opremanje druge faze zdravstvenog centra. Trenutno je javna nabavka pri kraju, očekujemo do kraja godine da izvođač bude izabran i da već u naredne godine, početkom godine u januaru i februaru mesecu, krenemo sa izvođenjem radova na opremanju zdravstvenog centra druge faze. Ono što je jako važno, vidite i sami, i pored epidemiologa i pored struke, čuli ste u nekoliko navrata i predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, ali i sve članove vlade koji na prvo mesto stavljaju i ističu važnost zdravstvenog sistema i važnost zdravstvene zaštite u ukupnom sistemu Republike Srbije. Na kraju krajeva, zdravstveni sistem je jedan od stubova na kojem počiva društvo i efikasna zdravstvena zaštita je najbitnija stvar, slobodno mogu da kažem, svakom čoveku. Zdravom čoveku ne toliko bitna, bolesnim ljudima prilično bitna i tek kad neko ode na bilo kakav pregled, pa čak i kad je u pitanju primarna zdravstvena zaštita, domova i zdravlja, kad odete na jedan običan pregled zbog bolova u grlu, vi onda shvatite koliko je bitna ta zdravstvena zaštita, koliko je bitno da ima dovoljno obučenih kvalitetnih kadrova i da sve to funkcioniše. Ono što je bitno za naš zdravstveni centar i za drugu fazu koja će biti i koja će krenuti početkom naredne godine,
bitna stvar je da taj zdravstveni centar će biti jedan od najsavremenijih, ne samo u Srbiji, nego i u ovom delu Evrope. Jedan od najsavremenijih objekata, energetski efikasna zgrada, pametna zgrada, imaće mnogo sistema i ono što je najbitnije od svih tih sistema je upravo sistem pretvaranja obične bolnice u COVID bolnicu. Taj naš zdravstveni centar će bukvalno moći za 24 sata sistemom ventilacije, izduvavanja vazduha i dezinfekcije čitavog prostora moći za 24 sata da iz režima bolnice pređe u režim COVID bolnice. Isto tako i obrnuto. Znate, kad ne bude potrebe za COVID bolnicom, taj sistem će za 24 sata da pretrpi kompletnu dezinfekciju, za 24 sata će postati obična bolnica u kojoj će pacijenti moći da funkcionišu normalno i zaposleni. Iz tog razloga hoću da vam kažem da je jako važno izgraditi ovaj zdravstveni centar, jer u ovom delu Srbije će biti jedan od najsavremenijih zdravstvenih centara i definitivno je jedna i šansa i prilika, a mislim da je to i cilj Ministarstva zdravlja, da u nekim fazama rastereti klinički centar u Nišu preusmeravanjem određenog broja pacijenata u zdravstveni centar Prokuplje, što se iskreno nadam će tako i biti, s obzirom da će zdravstveni centar u Prokuplju po predmeru i predračunu i po projektno-tehničkoj dokumentaciji imati najsavremeniju opremu za lečenje svih vrsta bolesti. Dobro, ali sad mi recite, ta druga faza, šta ona podrazumeva? Druga faza podrazumeva kompletno, prva faza je podrazumevala kompletno spoljno uređenje. Grube radove, je li tako? Kompletno spoljno uređenje, energetsko efikasnost zgrade, postavljanje prozora i postavljanje vrata, odnosno kompletno zatvaranje spoljnog sistema zgrade, izgradnju i rekonstrukciju krova, izgradnju sistema, početak izgradnje sistema ventilacije. U drugoj fazi su upravo unutrašnji radovi, sve ono što je bitno. U toj drugoj fazi izvršit će se kompletno opremanje unutrašnjih radova, kompletna faza od početka do kraja. I ono što je jako važna stvar u drugoj fazi, to je pored rekonstrukcije, adaptacije tog prostora starog zdravstvenog centra, izgradit će se potpuno nova zgrada hiruškog bloka. To je onaj deo izgradnje koji se tiče samog projekta i projektno-tehničke dokumentacije i to će biti potpuno novi hiruški blok sa 4 operacione sale, odnosno 4 operaciona bloka, to će lekari malo bolje da vam objasne, 4 operaciona bloka sa operacionim salama, sa toplom vezom, sa zdravstvenim centrom i imaće potpuno jedan novi sistem, potpuno jednu novu opremljenu zgradu u kojoj će biti operacione sale. U prvom delu, odnosno na prvom spratu, u prizemlju će dalje biti primarna zdravstvena zaštita, dom zdravlja, tako je predviđeno. Na drugom spratu će biti sve zdravstvene ambulante, a treći, četvrti sprat su predviđeni za bolesničke sobe, tako da je takva neka struktura i koncepcija samog zdravstvenog centra koji će biti izgrađen i opremljen na površinu 30.000 kvadrata, što je jedna zaista ozbiljna kvadratura i jedna zaista ozbiljna površina. To je uopšte sada ne može da se predvidi kada će to da bude završeno? Pa ne možemo sada da kažemo ovako napred. Iskreno se nadam da ćemo izvođača dobiti do nove godine. Vidjet ćemo kako će stvari da se odvijaju, ali mislim da je dinamika samih radova i da je predviđeni rok završetak radova 18 meseci od početka izvođenja rada. Vlada Republike Srbije, u stvari država financira. Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, tako da Vlada Republike Srbije. Ovom prilikom želim da se zahvalim svim činiocima u Vladi Republike Srbije, predsjedniku Republike Srbije, gospodinu Aleksandru Vučiću, predstavnicima Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima iz razloga jer su prepoznali da je Prokuplju, Toplici i čitavom regionu potreban jedan zdravstveni centar ovakvog tipa. Želim da se zahvalim u ime svih građana Prokuplje i Toplice. Sem zdravstvenog centra, brojna ulaganja, čini mi se, u ovoj 2021. godini bila u Prokuplje. Radilo se puno i gradilo se puno, da? Imamo nekoliko važnih kapitalnih investicija u ovom trenutku u gradu Prokuplju. Znate i sami da se ne ponavljam jer sam pričao više puta o svemu tome, ali sada već mogu da vam kažem u kojoj su fazi sva ta kapitalna ulaganja, odnosno kapitalne investicije. Imamo dva projekta koji su već pri kraju, očekujemo skori završetak radova i prijem objekta. Pre svega zgrada gimnazije koja je već završena, trenutno se sređuje dokumentacija, sređuju se papiri i ta zgrada će, ja se nadam, dobiti upotrebnu dozvolu najkasnije do nove godine i očekujemo da đaci krenu u tu školu odmah nakon zimskog raspusta, da gimnazijalci krenu u potpuno... Gde su sada gimnazijalci? Gimnazijalci su sada trenutno raspoređeni u dve srednje škole, u tehničkoj školi i u poljoprivrednoj školi Radoš Jovane Celja, tako je. Ali već je zimsko vreme, znate, prilično je velika potreba da se oni vrate u svoju školu. Te škole se greju pre podne i popodne, tako da činimo maksimalne napore
da sve to bude kako valje, da mi na vreme uselimo đake u školu i iskreno se nadamo, ne da se iskreno nadamo, mi to moramo da uradimo, da do početka drugog polugodišta i do dolaska đaka u školu, da mi kompletno opremimo prostor i da ljudi... Da ćete stići, evo još malo vremena. Pa stići ćemo, da, kompletni radovi su završeni, kažem vam, ostalo je još završetak dokumentacije, ostalo je da se izdaju potrebne dozvole Komisiji za tehnički prijem da prođu. Mi smo kupili potpuno novu opremu i sredstava grada Prokuplja, opremili smo potpuno novom opremom čitavu školu, tako da čeka se samo da se dobije upotrebna dozvola i da mi rasporedimo tu opremu po školi i ta škola će već od nove godine biti spremna za upotrebu i đaci će se vratiti tamo. To je upravo jedan od projekata koji je već završen, slobodno mogu da kažem. Drugi projekat čiji završetak planiramo vrlo uskoro, ja se nadam čak do kraja januara, možda i pre, to je upravo opremanje privredne zone u Prokuplju. Privredna zona je opremljena u dve faze, investicija vredna preko 200 miliona dinara u ove prve dve faze, koja je podrazumevala opremanje kompletnih saobraćajnica, vodovodne, kanalizacione mreže, kompletno opremanje struje, odnosno izgradnju tri trafostanice, tako da smo već u nekoj fazi završetka tog projekta, tog velikog projekta privredne zone u Prokuplju. Ostaje gradu da još par sitnih stvari odradi vezano za te neke spoljne delove zone, odnosno one delove koji nisu ušli u projektnu tehničku dokumentaciju zone, a pre svega mislim na regulaciju reke koja prolazi pored zone i regulaciju glavnog puta koji se naslanja na zonu. Ostaje nam i izgradnja trafostanice sa elektrodistribucijom, već radimo uveliko na tom, izgradnja 35 kilovoltne trafostanice u samoj zoni i ono što slobodno možemo da kažemo već u ovom trenutku, to je da smo spremni za dolazak investitora. To je važno, s obzirom na to da kreće izgradnja autoputa. Kreće izgradnja autoputa, kreće izgradnja autoputa. Videli ste sami da je predsjednik Aleksandar Vučić otvorio radove na početku izgradnje autoputa. Prva faza koja će se raditi do Merošine je već krenula. U toku naredne 2022. godine planira se završetak te prve faze i najava druge faze izgradnje autoputa. To bi trebalo da bude Merošina 1, Prokuplje istok. To je planirano. Jer se naslanja na tu industrijsku zonu. Tako je, sam autoput se naslanja na privrednu zonu. Bukvalno sama privredna zona je spojena sa autoputem, pristupnom saobraćajnicom, tako da je to još jedan veliki korak zone ka dolasku investitora, jer jednostavno investitori će moći da očekuju da će sa samog autoputa ući u zonu, odnosno da će njihova fabrika biti povezana sa međunarodnim putevima, tako da će to njima u mnogome olakšati i transport robe i dolazak sirovina, dovoz sirovina i svega onoga što je potrebno svim investitorima. Eto, počeli Milano da se javljaju? Pa imamo zainteresovani, tako je. Zahvaljujem se i Razvojnoj agenciji Srbije koja upućuje već potencijalne investitore na razgovore u Prokuplje. Imamo već dva ili tri potencijalne investitora koji su sa nama u pregovorima. Iskreno se nadam da će neko od njih u skorije vreme da se odluči, ali mi čekamo svoju šansu. Naša zona se tek otvara za neki 15-20, možda mjesec dana. Nakon toga će tek biti dobiti puni sjaj i puno svetlo. Iskreno se nadam dolazku nekog investitora u prvoj polovini sledećeg godine, čemu se i nadamo, što i planiramo. Pa dobro, to je važna vest, obzirom na to da nekako zapošljavanje bi trebalo se podigne svuda. Kako je kod vas situacija? Što se tiče zapošljavanja, mi na evidenciji nacionalne službe imamo određeni broj lica koje su nezapošljene, to je nešto preko 3000 ljudi sad u ovom trenutku u Prokuplju, ali nisu svi ti ljudi, oni ljudi, odnosno nisu svi oni tražioci posla, generalno. Dobro, kao i svuda, da. Jedan dobar deo njih su tražioci posla. Posla u Prokuplju, sada slobodno mogu da kažem, u ovoj fazi ima dovoljno. Mogu da vam kažem da sada privatni sektor može da primi 50 do 70 ljudi. Leoni u Prokuplju ima otvorene konkurse za prijem radnika. Bizlink firma u Prokuplju non-stop ima otvorene konkurse i prima radnike. I slobodno mogu da kažem da je Prokuplje pre samo par godina imalo veliki problem sa zapošljavanjem, kada je bio veliki broj nezapošljenih, kada su ljudi vapili za poslom. Danas imate situaciju da ljudi već mogu da biraju gde će da rade, da mogu da biraju posao u skladu sa visinom zarade, u skladu sa svim uslovima rada, i to je jedna od najvažnijih stvari vršenja vlasti u ovom periodu. To je jedna značajna stvar da sa otvaranjem nove zone i dolaskom novih investitora grad Prokuplje će u potpunosti da ugasi nezaposlenost. Vi to zadržite mlade ljude. Ali se iskreno nadam da će i Toplički okrug
sezonom u Prokuplju naći zaposlenje za sve ljudi, da ćemo ugasiti nezaposlenost kako u Prokuplju, tako i u čitavoj Toplici, što je jako važna stvar. Tako je. Tako je. Kada smo već kod mladih ljudi, pričat ćemo i o studentima, to je odličnu politiku imate što se toga tiče, ali ono što me interesuje, evo i vrtić se... Tako je, tako je. Imamo sada već dva važna projekta sa kojima krećemo ozbiljno da radimo. Otvorili smo jedno gradilište, to je izgradnja velike pijace, vele tržnice u Prokuplju. To je jedan vrlo ozbiljan projekat koji finansira Ministarstvo državne uprave, lokalne samouprave, Evropska banka za obnovu i razvoj, grad Prokuplje kao partner u čitavom projektu. Iz sredstava Evropske investicione banke odvojeno je negde blizu 300 miliona dinara. Grad Prokuplje je izdvojio 50 miliona dinara za finansiranje ovog projekta i Ministarstvo državne uprave zajedno sa Evropskom investicionom bankom izdvojilo značajna sredstva. To je jedan projekat koji je krenuo da se radi pre nekih mjesec dana. Radovi su već uveliko krenuli. Zimska sezona otežava uslove rada. Zima je zima, zimi se gradilišta ne vode. Već zalaze u neku fazu betonskih radova i betonaže. To su faze radova koje nije moguće izvoditi po hladnom vremenu, po zimi, po snegu, po kiši. Tako da sve ono što je moglo i oko zemljenih radova urađeno je dok nije bilo kiše, dok je bilo suvo. Krenuli smo, gradili gradilišta, počeli da radimo, nastavak radova krećemo već na proleće, radovi su već krenuli, to je ona bitna stvar, već smo krenuli da trasiramo temelje i mogu slobodno da kažem da će ta pijaca, s obzirom da je rok za završetak radova 365 dana do kraja sledećeg godine, biti otvorena u Prokuplju. Dobro, šta će tu biti? Je li to zatvorena pijaca? Tu će biti jedan deo zatvorene pijace, jedan deo otvorene pijace. Uglavnom, čitava pijaca će biti pokrivena. To znači da će onaj deo gde vam je sada pijaca da se skloni ili ne? Mala pijaca će se skloniti sa te lokacije. To je ona pijaca iz pravca Niša na ulazu u grad. Druga pijaca na izlazu iz Prokuplja prema Kuršumli, velika pijaca, nastavit će da funkcioniše, zato što su ipak udaljeni jedni i drugi deo grada. Ne bi bilo korektno terati ljudi da se jedno kraja grada, 5, 6 ili 7 km idu u drugi kraj grada. Ta pijaca će ostati, ali će nova pijaca biti jedna ogromna vele tržnica koja će pored zelene pijace imati i robnu pijacu, imati i mlečnu pijacu. Sve će to da se radi u savremenim sanitetskim uslovima, sve će to da se radi pod određenim kriterijumima i to će biti jedna od najsavremenijih pijaca, odnosno sama pijaca je projektovana i planira se po najsavremenijim standardima i to će biti jedna pijaca za ponos ovog kraja. Opet kažem, do kraja sledeće godine pijaca će biti završena. Iskreno se nadam da će otvaranje biti do kraja 2022. godine, kada i rok za završetak radova ističe. Pored same zgrade pijace, još jednom moram da kažem, kompanija Lidl je kupila zemljište u površini hektara 40 ari, odmah nakon ove godine kreću da grade, tako da ćemo na tom prostoru ulaza u Prokuplje, gde će se graditi nova pijaca i zgrada Lidla, tu će se formirati jedan potpuno novi robni poslovni centar grada Prokuplja, jer će tu biti stecište kupovine i jedan prostor gde će ljudi da ostvaraju kupovinu kod nas u Prokuplju. Na toj istoj lokaciji, negde između zgrade Lidla i nove pijace, izgradit će se potpuno novi vrtić. Zahvaljujem se Ministarstvu prosvete zato što su ušli u finansiranje ovog našeg projekta. Taj vrtić će koštati oko 92 miliona dinara. Na tu vrednost je potpisan projekat i Ministarstvo prosvete će finansirati u celosti izgradnju ovog vrtića i kupovinu opreme za sam vrtić, što je jako značajna stvar. Na ovaj način, ili ima potrebe? Koliko trenutno imate vrtića i koliko je liste čekanja? Mi trenutno imamo oko 150 dece na listi čekanja. Taj vrtić će imati kapaciteta 150 dece i mi ćemo sa izgradnjom tog vrtića, koji takođe rok završetak radova je 365 dana i treba da bude otvoren do kraja sledećeg godine, mi ćemo ukinuti liste čekanja sve dece i nećemo imati decu na čekanju u vrtićima, što je nama jako važna stvar. Liste čekanja su se stvorile, dosta roditelja je upošljeno u privredi, jednostavno njima nema ko da čuva decu, dosta je mladih porodica gde i jedan i drugi roditelj rade, tako da to je jako pohvalna stvar, ali su ljudi u jednom trenutku prepoznali problem i potrebu da nema ko da im čuva decu. Na taj način mi smo neke kapacitete pojačavali, neke kapacitete stvarali da bi te liste čekanja bile ukinute, ali sa izgradnjom novog vrtića mi ćemo u potpunosti ukinuti listu čekanja u Prokuplju, tako da je to jedna značajna investicija u gradu Prokuplju za 2022. godinu.
Nekako se trudite svojom politikom da zadržite mlade ljude u Prokuplju. Pretpostavljamo da imate problem kao i svi na kraju krajeva, sem Beograda i Novog Sada, svi imamo taj problem da nam mladi ljudi odlaze. To je problem čitave Srbije, makar u trašnosti Srbije, ali mi se zaista trudimo maksimalno da stvorimo ljudima uslove. Mi ne možemo da insistiramo i da zadržimo te ljude. Mi možemo da radimo na stvaranju uslova da se ti ljudi zadrže u Prokuplju, da ostanu ovdje. Kada ovo kažem, mislim na stipendije koje dajete studentima i nagrade, ili tako, najboljim studentima. Mi tradicionalno svake godine delimo, odnosno dodeljujemo priznanja najboljim studentima i dodeljujemo novčane nagrade u iznosu od 33.000 dinara za studente koji imaju prosek preko 9. Svake godine imamo negde oko 80 do 85 studenta koji konkurišu, što je jako značajna stvar za grad veličine Prokuplja, da vi u Prokuplju imate studente koji imaju prosek 9 i preko 9 i da ih imate u tom broju od 80 studenta. Ja sam danas primio najbolje studente u svoj kabinet. Jutros smo postavili fotografije, jutros sam razgovarao sa tim studentima i ono što sam njima predložio u tom trenutku, to je da želeo sam da im pokažem da grad Prokuplje stoji iza njih, ne samo njih, nego svih studenata kojima dodeljujemo priznanja. I ono što je moj predlog bio prema njima, to je da svi oni koji su zainteresovani da ostanu u Prokuplju nakon završetka studija, da se jave pre svega meni i mojoj službi. Mi ćemo se potruditi kao grad Prokuplje da svim obezbedimo stručno osposobljavanje i stručnu praksu. Pre svega da kroz praksu od godinu dana oni sebe profilišu kao radnika, da vide u tom sistemu šta to njima najviše odgovara, jer studenti kao studenti nakon završetka studija lutaju jer ne znaju šta bi radili. Mm-hmm. Jel tako? Upravo je to tema današnjeg mog razgovora sa njima bila. Tako i šta kaže, grad Prokuplje, pa video sam pozitivnu reakciju kod njih. Video sam pozitivnu reakciju kod njih. To je bio jedan broj studenta koji studira ovde u Nišu. Ono što je jako važno, to je da studenti koji studiraju u Nišu 95% slučajeva se vrate u Prokuplje, jer su Prokuplje Niš blizu. Studenti koji studiraju u Beogradu uglavnom nađu zaposlenje gore u Beogradu. Tako da, bez obzira, ja sam rekao svima, ponudio svima da ono što mi možemo da učinimo za njih, to je da grad Prokuplje isfinansira plaćenu stručnu praksu za njih i polaganje državnog stručnog ispita, da jednostavno na neki način pomognemo tim ljudima da se profilišu i ukoliko je moguće da ostanu u Prokuplju, da ostanu u Prokuplju, a potrudit ćemo se da za najbolje od njih, ako ne i za većinu njih, obezbedimo zaposlenje u narednim godinama u struci, da li će to biti kroz privatni ili kroz javni sektor, već ćemo videti, ali imamo otvorenu ponudu, tu smo da razgovaramo. Posao nije lako naći, kvalitetan i adekvatan posao nije lako naći u svakom trenutku, ali pre svega mora da se radi. Mi ćemo tim ljudima ponuditi šansu da rade, da profilišu sebe i da sebe odrede u tom sistemu gde bi oni radili i šta bi oni radili. I ajde sad nekako da zaokružimo ovu 2021. godinu. Također, samo bih rekao još par rečenica. Jako važna stvar je da smo po prvi put ove godine ušli kao pilot projekat na jedan predlog ruske vlade i Ruskog kulturnog centra, Ruskog doma u Beogradu. Po prvi put smo raspisali konkurs i poslali 5 studenata iz grada Prokuplja na školovanje u Ruskoj federaciji. Ti studenti se školuju o trošku Republike Rusije, odnosno vlada njihove republike plaća stipendiju za školovanje tih studenata i njima je školarina potpuno besplatna na Ruskom univerzitetu. Kriterijum je bio da konkurišu sa inostranim studentima na teritoriji Ruske federacije i svi oni koji su ispunjavali najznačajnije kriterijume po merilima, tako je, po njihovim kriterijuma izabrano je 5 studenata iz grada Prokuplja. U toj nekoj priči izabran je jedan student iz Renjanina, 5 studenata iz Prokuplja i nikog više u tom programu nema, tako je i Srbije. Tako da smo se mi potrudili da kroz određena novčana ulaganja preko fondova koje imamo za pomoć studentima obezbedimo tim ljudima jedan deo džeparca, da obezbedimo avionske karte i trudit ćemo se da u 2022. godini još značajni iznos izdvojimo iz budžeta grada Prokuplja i da animiramo što veći broj ljudi da se školuju kako u Srbiji, tako i van teritorije Srbije. To je izuzetno važno obrazovanje, je izuzetno važno. Nego ovo sam htjela da vas pitam vezano za prošlu godinu. Šta je to što niste stigli? Šta je to što čim niste zadovoljni? Verovatno ima, pa znam, pretpostavljam da ima nešto što vam onako se nervirate što niste stigli. Puno toga nismo stigli, moramo značajnije da poradimo na lokalnoj infrastrukturi. Mi smo zaista značajna sredstva uložili u putnu infrastrukturu ove godine kroz tekuće održavanje puteva
kroz investicijona ulaganja, izgradnju novih puteva, ali gradu Prokuplju je potrebno još više puteva, još više ulaganja, još više kanalizacijone mreže, još više vodovodne mreže, tako da se zaista trudimo da maksimalno ljudima omogućimo kvalitetne uslove života, jer to je preduslov za opstanak stanovništva na teritoriji grada Prokuplja i prokupačkih sela, jer svuda onda gde obezbedimo vodu i kanalizaciju, asfaltni put, veća je i šansa za opstanak ljudi na tom prostoru. Ono što na čemu mi radimo sad u ovoj fazi, znati sami da je Republika Srbija potpisala veliki projekat, odnosno veliki novac su izdvojili zajedno sa vladom Kine, jel tako, potpisali su ugovor preko Ministarstva građevinarstva, se u ovom trenutku investira oko 3 milijarde evra u izgradnju sistema i postrojenja za preradu otpadnih voda kao i sekundarne kanalizacijone mreže. Grad Prokuplje je jedan od gradova. Grad Prokuplje je jedan od gradova koji je već ušao u taj program. Još uvijek nismo potpisali ugovor jer smo u fazi pripreme projektno-tehničke dokumentacije što radi Ministarstvo građevinarstva. To je njihov deo posla koji oni imaju. Mi užurbano radimo ekspropriaciju, nepotpunu ekspropriaciju zemljišta, izdavanje dozvola. Mi smo već, što se kaže, spremni za taj projekat i to je investicija. Koliki problem će to rešiti? To je investicija oko 20 miliona evra na nivou grada Prokuplja. Sa tih 20 miliona evra rešit ćemo veliko postrojenje za preradu otpadnih voda i radit će se tretman otpadnih voda čitave teritorije grada Prokuplja i nekoliko desetina sela oko grada Prokuplja, jer će u okviru samog projekta biti izgrađena i predviđena izgradnja 26 kilometara sekundarne mreže, kao i 6 kilometara kolektora koji će sa sve te sekundarne mreže pokupiti tu fekalnu kanalizaciju i svesti do velikog postrojenja za preradu otpadnih voda, koji će biti najveći objekat u gradu Prokuplju za preradu otpadnih voda, pored tog postrojenja, u okviru 20 miliona evra za koje se nadam da ćemo uskoro potpisati ugovor, nalazi se još jedno postrojenje za preradu otpadnih voda malo istočnih, odnosno zapadnih sela, i postoji jedna velika pumpa za prepumpavanje otpadnih voda koja će biti izgrađena na teritoriji sela Babin Potok. Užurbano radimo na pripremi dokumentacije sa Ministarstvom građevinarstva i iskreno se nadam da ćemo već sledeće godine ući u rang opština i gradova koje će krenuti sa izgradnjom te kanalizacijone mreže, što je nama strateški kao i državi najbitniji projekat u ovoj fazi i u ovom periodu. I iskreno se nadam da će stanovnici većine sela u Prokuplju, ali i čitavog grada, imati postrojenje za preradu otpadnih voda kao i sekundarnu kanalizacijonu mrežu do 2024. godine, kada se planira i završetak tih radova na izgradnji kanalizacijone mreže. Što se vodovodne mreže tiče, postoji tu još puno posla. Grad kao grad Prokuplje sa okolinom nije ugrožen kada je u pitanju vodosnabdevanje, nije ugrožen kao neki drugi gradovi koji imaju problem sa vodosnabdevanjem, ali ni kod nas situacija nije previše sjajna, zato što se na terenu u nekoliko sela snabdevaju se vodom iz kaptaža i alternativnim snabdevanjem. Ono što je naš posao kao javno komunalno preduzeće vodovodu Prokuplju je da upravo preuzmemo sve te izvore, sve te kaptaže. Da ubacite u sistem, tako je. Tako je, ubacimo u sistem da pre svega ljudima obezbedimo zdravu pijaću vodu, ali da izbegnemo onu situaciju kada se tokom letnjih meseci u junu, julu i avgustu desi nestašice vode na tim prostorima. Ponovo, kao i leto, želim da apelujem na ljude, jer jednostavno dolazi do zloupotreba korišćenja te vode. Znate, kad bi svi ljudi koristili vodu za piće, imalo bi dovoljno vode. Međutim, ljudi, nažalost, zalivaju bašte, zalivaju kukuruze, zalivaju voćnjake i to je jedna katastrofalna stvar. Znači, bukvalno rezervoari se prazne preko noći i leto je leto, ali apelujem na sve ljude da adekvatno i u skladu sa potrebama koriste vodu, da ne pune bazene, nego ti ljudi na selima pre svega imaju bunare, mogu iz bunara da pune bazene, da zalivaju voćnjake, a ne da iz gradske mreže to rade. Tako da trenutno uvodimo neke sisteme kontrole potrošnje vode u tim selima i iskreno se nadam da će 2022. godina biti prelomna godina kada ćemo rešiti problem vodosnabdevanja na teritoriji grada Prokuplja. Kada će biti tu i tamo još nekoliko manjih problema, ali većih problema u snabdevanju. Jer vam je to prioritet za narednu godinu? Pa to je jedan od prioriteta, definitivno, jer u razgovoru sa ljudima, znate, i kad obilazimo teren i kad često razgovaramo sa ljudima, znate, sa ljudima možete da pričate o problemu, možete da pričate o putu, da li je njemu tucanik, da li je njemu asfaltiran put, da li ima neki drugi problem.
kad ljudi nemaju vodu, to je njima primarni problem. Strašno, pa kako problem vodosnabdevanja je primarni problem gde god to bio. Naravno, mi smo se uvek trudili da izađemo u susret ukoliko bude nestašica u nekim selima, da eventualno sa nekim rezervnim snabdevanjem, cisternama ili kako god rešimo taj problem, ali zaista smo nekako uspjeli da zauzdamo čitavu situaciju oko problema vodosnabdevanja. Sljedeće godine ćemo je, ja se nadam, i rešiti i nadam se da ćemo početi i ući u jednu vrlo ozbiljnu normalizaciju vodosnabdevanja. Ostaje nam jedan značajan projekat, to je jedan rezervoar visoke zone Đurevac, koji bi trebalo da napaja 3 ili 4 velika sela u Prokuplju, koji u ovom trenutku nemaju gradsku vodu, koji su nekoliko puta podnosili zahteve gradu da se priključe na gradsku mrežu, međutim, ugroženo bi bilo vodosnabdevanje grada, naročito visokih zona, tako da nismo smeli da ih uključimo u tom trenutku. A kako će to da se reši? Pa to će se rešiti tako što izgradnjom ćemo... Izgradnjom toga, je li tako? Izgradnjom rezervoara i alternativnim snabdevanjem samog rezervoara, pošto bi u samoj blizini rezervoara trebalo da budu iskopani bunari, aha, koji dobro će alternativno da snabdevaju taj rezervoar, da mi napojimo još ta 3 ili 4 sela, koje su nam jako značajne, koje su jedno od najvećih u gradu Prokuplju i da na taj način trajno rešimo problem vodosnabdevanja u gradu Prokuplju. Kad smo kod voda, prošle godine, znam da smo se čuli januara meseca kada su bile one katastrofalne poplave u čitavom tom delu Srpa i u Nišu. Tako, imali smo veliki haos. Znam da ste mi se javljali. Imali smo veliki haos. U jednom trenutku smo imali proglašene 3 vanredne situacije na teritoriji grada Prokuplja. Bukvalno nas je sve snašlo u jednom trenutku. Imali smo proglašenu vanrednu situaciju zbog COVID-a, COVID vanrednu situaciju i proglašenje COVID mere u tom trenutku. Onda smo nekoliko dana posle proglašenja vanredne situacije izazvane COVID-om proglasili vanrednu situaciju zbog velike količine snega i leda koji je poobarao drveće po planinskim delovima grada Prokuplja i imali smo problem sa snabdevanjem strujom i jednostavno imali smo problem sa dolaskom do tih ljudi zbog toga što su stabala drveća bukvalno bila po putu. Znači imali smo probleme da smo se nedelju dana probijali do ljudi da bi došli da vidimo da li su živi, da li im treba nešto. U istom trenutku, odnosno samo nekoliko dana posle tih problema i vanredne situacije izazvane, krenuše kiše i poplave, tako je, imali smo proglašenu vanrednu situaciju u 5 mesnih zajednica sa poplavama, tako da smo u istom nekom trenutku imali i poplave i velike elementarne nepogode izazvane ledom i pucanjem stabala drveća i blokadom puteva po seoskim mesnim zajednicama i nedostatkom struje, nedostatkom snabdevanja struje, i imali smo COVID situaciju, tako da smo mjesec dana bili zaista usredsređeni na sve to. Desila nas je jedna velika nesreća, jedna velika katastrofa sa kojom smo se borili punih mjesec dana. Bukvalno potrošili smo sve pozicije stalne rezerve. Došli smo do situacije da je jednostavno, da je to potrajalo još malo, bilo bi uputno da li smo mogli dalje da se borimo, ali izborili smo se neko do kraja. Vladamo konkretno kriznim situacijama na kvalitetan način. Imamo obučene ljude, zahvaljujem se svima na učešću u rešavanju te vanredne situacije i nadam se da ih više neće biti. Postoji neko trajno rešenje za to? Ne znam, korito reka da se drugačije... Pa gledajte, trajno rešenje za elementarne nepogode ne postoji. Znam, za kiše ne može... Trajno rešenje za sprečavanje i pokušaj sprečavanja postoji. Mi odvajamo određena sredstva za sanaciju korita reka, voda drugog reda, tako da onoliko koliko možemo, mi se trudimo da svake godine po 5 ili 10 miliona odvojimo za sanaciju takvih korita i iskreno da vam kažem i za sanaciju korita vode prvog reda reke Toplice dobili smo od Srbija vodu par navrata određena sredstva, tako da mogu slobodno da kažem da smo profile reka prilično dobro sanirali u ovoj fazi. Veliki problem predstavlja to što ljudi nedomaćinski gazde u koritima reka, stvaraju divlje deponije pored samih korita, bacaju grane, bacaju drveće, to je ono što nama pravi problem. U Nišu i nameštaj bacaju u reki. Nalazili smo i one francuskog leža i one dušeke, znate, mislim, to je neverovatno da neko dušek za francuski leža od 4 kvadrata baci u reku, mislim, stvarno neverovatno. Pre svega ljudski nemar je glavna stvar, glavni problem u toj priči i bez obzira što mi proširujemo same profile reka i što stvaramo mogućnosti da reka primi veću količinu vode, đubre, smeće i sav taj materijal koji se baca nam stvara veliki problem jer jednostavno ne možete to tako brzo da čistite, da sređujete i tu i tamo gde se po neki problem koji opet rešavamo u hodu kako znamo i umemo. I apelujem na sve ljude da to više ne rade jer to stvara veliki problem. Svima nama stvara veliki problem. Bila bi značajna stvar da kažem par rečenica vezano i za putnu infrastrukturu. Ove godine smo značajne sredstva, blizu 80 miliona, uložili za
rekonstrukciju, odnosno tekuće održavanje putne infrastrukture, krpljenje udarnih rupa, sređivanje puteva po selima, jer posle dve poplave koje su zadesile nas, imali smo zaista loše puteve, morali smo značajne sredstva ove godine da ulazimo u sanaciju puteva i sada smo već puteve vratili u neko prvobitno stanje. Sledeće godine ćemo gledati da maksimalno se više založimo i da što više puteva asfaltiramo, jer znate, nasipanje puta svake godine znači puno tim meštanima, međutim, posle svake jače kiše, naročito oni putevi gde nema kanala, to odnese voda i napravi još veći problem. Potrudit ćemo se da sledeće godine maksimalno se založimo i što veće sredstva uložimo u izgradnju puteva, odnosno asfaltiranje tih puteva kako u gradu, tako i na selu. Tako da se iskreno nadam da ćemo negde oko 20 do 25 gradskih i selskih ulica sledeće godine da asfaltiramo. To je predviđeno budžetom? To je predviđeno budžetom za 2022. godinu. Tako je, za to je predviđeno blizu 150 miliona. Pored para koje izdvajamo za nedostajeću infrastrukturu i za nadzor bolnice, koje će nas koštati blizu 80 miliona sledeće godine za učešće u pijaci, odnosno na izgradnji pijace. Ove godine smo dali 25 miliona, sledeće godine 25 miliona. Uspeli smo da oko 150 miliona iz budžeta grada Prokuplja bez zaduživanja usmerimo ka izgradnji seoskih i gradskih ulica i puteva. Trudit ćemo se da svi putevi koji do sada nisu imali asfalt, odnosno većina puteva koji nije imala asfalt, bude asfaltirana, tako da sledeće godine blizu 150 miliona ulažemo u putnu infrastrukturu. Trudit ćemo se da svake naredne godine posle nje ulažemo makar ista sredstva, ako ne i značajnije veća sredstva, tako da na putnu infrastrukturu ćemo raditi puno. Paralelno sa izgradnjom vodovodne i kanalizacione mreže, sa rešavanjem lokalnih problema stanovništva, koji su pre svega sitnije prirode, što mi volimo da kažemo, ići ćemo sa jednom ozbiljnom izgradnjom putne infrastrukture. Iskreno se nadam da ćemo do 2024. godine uspeti da većina sela i gotovo ceo grad dobije zaista kvalitetan asfaltni put po kojem će ljudi moći da se kreću. Naravno, trudit ćemo se kad kažem da ćemo u selu graditi asfaltne pute, to nisu asfaltni pute koji će ići kroz njive i kojima će ratar ići do svojih zasada, nego će to biti putevi kroz sela koji će biti asfaltirani i sređeni na kvalitetan i adekvatan način. Hvala vam puno, evo gledam koliko je 17 sati, 40 minuta ćaskamo, pričamo zapravo, a još važne neke stvari nismo ispričali i kazali, ali doći ćete vi opet pa ćemo pričati i o tome nekako ne stignemo da zagrebemo kulturu, ne stignemo i te neke stvari koje jesu važne, sport, koje su značajne i važne za sve građane Prokuplja, postoji veliki broj Prokupčana koji je pre svega usredsređeni, kojima su najvažnija kulturna dešavanja. Postoji određeni broj Prokupčana kojima je jako važan sport i kojima je sport na prvo mesto, bez obzira na sve. To su ljudi koji imaju svoje plate, koji imaju svoje penzije, koji imaju svoj put, koji imaju svoju vodu, koji imaju svoju kanalizaciju i pored svega toga njemu je značajna. Mislim, kad već sve drugo ima, njemu je značajan sport, manifestacija, sve ono što je jako važno. Mi se kao grad trudimo... Tako, pa i mladi ljudi nekako da bi ostali, čini mi se da treba da se ponuda bude dobro. Mi se kao grad maksimalno trudimo da ne zapostavimo ni jedan segment društva. Na kraju krajeva, samo društvo počiva na nekoliko važnih segmenta. Tu je i zdravstvo, o kojem smo malo čas pričali, tu je i prosveta, za koju smo malo čas pričali i za koju smo značajno unapredili uslove. Pored infrastrukture i kvaliteta života koji je jako značajan, tu je i kultura i sport, koji su jako važni segmenti za koje zaista dosta ulažemo i u narednom periodu ćemo ulagati još više i više i grad Prokupljen je manjka u kulturnom i sportskom sadržaju, apsolutno. Čak mogu da kažem da je u rangu gradova slične veličine jedan od gradova koji značajnija sredstva izdvaja i za kulturu i za sport. Hvala vam puno što ste danas bili moj gost. Želim vam sve najbolje u 2022. Ja vama također i vidimo se početkom 2022. E tako, vidimo se naredne godine pa da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Hvala vam puno što ste sa nama. Milana Ranđelović, gradonačelnik Prokuplja, moj drugi gost danas bio. Idemo na reklamu.